Ekipa automehaničara predvođena Novakom Lazićem bila je profesionalna i uigrana. Međutim, ponekad bi im se dogodila i neka greška. Jedna takva mogla je skupo da ih košta. Kada se sve završi, ceo kompletan servis, ispuste se auti na zemlju. Dođemo i sednemo i kući kažem, uradili smo to i to i sumiramo. Da li si dotego točkove na Ljubinom autu kad si spustio zizalice? I joj, kaže, nisam dotego. Razmišljam, nemaš izbora, moram da razmislimo dobro. Krenem sa BMW-om i sa tim što je saradnikom koji je radio. Offenbach, jedna kafana, druga, nemaj. Jedan stan, drugi stan. U Darmstadt je. Dođem u Darmstadt po adresi, jer sam znao sve adrese njihove. Dođem, Mercedes stoji na parkingu. Prilazim ko da kradem, brate. Ne smiješ da dođeš samo pa polako, na Kvarno, zaklonim se za auto. Dotegnem točkove, sve. Tek sam posle mogu da spavam. Ali nema